Nekontrolisana i zlonamerna upotreba antibiotika u uzgoju stoke i živine u sledeće tri decenije može stvoriti nove superbakterije koje neće moći da unište ni najjači antibiotici. Stručnjaci smatraju da se u Srbiji zbog upotrebe kontaminirane hrane svake godine razboli oko 25.000 građana. Da li znamo šta kupujemo i kako da budemo sigurni da u hrani nema antibiotika? O toj temi ovog jutra razgovaram sa doktorom veterinarske medicine Vladimirom Terzinom i sa nutricionistom Emilijom Đorđević. Dobro jutro i hvala mnogo na današnjem gostovanju. Dobro jutro. Doktore Terzin, šta se sve koristi u uzgoju životinja, živine? Hajde od toga prvo da krenemo. Šta se sve koristi? Pa dosta se koriste neki vitaminsko-mineralni suplementi. Dosta se upotrebljavaju neki dodaci ishrani koji dovode do malo ubrzanog metabolizma i tako dalje, ako možemo da kažemo hormoni, ali naravno koriste se i antibiotici. Vi imate tu jedan veliki problem što se radi faktički o masovnom uzgoju i bilo šta da vam uđe u nekakav objekat, vi morate da se izborite sa time, pre svega da bi te životinje preživele, a drugo da ih odbranite od tih oboljenja koja mogu eventualno dobiti. Priča koja se tiče antibiotika o kojoj mi pričamo sad ovde jutros je u suštini nešto što je, ajte da kažem tako, priča koja je jako prosta. Pri svakoj upotrebi antibiotika vi u uputstvu leka stoji tamo nešto što se naziva karenca. A karenca je vreme za koje se od faktičkih poslednjeg davanja antibiotika izluči komplementar antibiotik iz organizma. Prema tome, ako ispoštujete to, vi u tom organizmu nećete naći antibiotike. Tako da to mislim da se jednostavno događa, nadam se ne tako prečesto i nadam se da se događa u suštini greško. Jasno, a da li u praksi zaista bude tako? A u praksi mora da bude tako. Mora da bude. U praksi mora da bude tako, znači vi morate da imate jednostavno jedan vid ambulantnog protokola gde znate kada ste šta, kome i na koji način aplikovali i davali, da biste mogli da upravo to što sam rekao, da se ispoštuje karenca i onda se taj lek ili taj hormon ili to što ste već davali izluči iz organizma i onda je takvo meso bezbedno za upotrebu. A pomenuli ste hormone, dakle hormoni za ubrzavanje metabolizma, ali tako kod životinja? Da, hormoni su čest praktično dodatak hrani i oni, kažem, na neki način to su prirodni hormoni koje naš organizam ima, ali dovode do ubrzavanja metabolizma i samim tim do ubrzavanja rasta. Emilija, evo, slušajući ovo i sve šta se koristi u uzgoju životinja, koje probleme mogu da stvore sve ove stvari kod nas koji jedemo to meso, ali eto da se nekako i na antibiotike fokusiramo? Pa ukoliko, što je doktor rekao, se kojim slučajem greškom nađe u mesu veća doza od dozvoljene ili uopšte doza, može se javiti problem rezistentnosti na antibiotik usled konstantnog konzumiranja takvog mesa i može se javiti recimo alergija na određenu vrstu antibiotika ukoliko je čovek kao konzument alergičan na određeni antibiotik kojim se životinja tretirala, a takav antibiotik nepoštovanjem karence je ostao u mesu, dakle može razviti alergiju. Jasno, ali mi to ne možemo da znamo, je li tako? Dok do nečeg ne dođe, jer ja sam seo, poručio sam neku šniclu, neko meso, lepo seo, uživam u ručku, onako se posvetio tome, onako kako mi to znamo kod nas u zemlji, je li te, da uživam u hrani, a ne znamo da u stvari unutra supstanca na koju smo mi alergični. Jel uopšte može da se zna unapred o tome? Ne, naravno da vi ne možete da znate, ne mogu ni ja da znam šta ima u tom mesu, jer jednostavno nemam neki analizator u sebi koji bi to mogao da eventualno utvrdi, ali zato znači postoje bezbedonosne procedure gde se to proverava. Tako da može to da se proveri, to se proveri laboratorijski. Sad, naravno, vi ne možete da proverite svaki gram mesa.
Znači, vi ćete proveriti random nešto što je izašlo sa klanične linije, pa ćete da vidite da li u tome ima nečega ili nema. Tako da je to jedini način. Znači, vi kada ste došli u neki restoran ili negde, vi možete u tome slobodno da uživate zato što je taj tip hrane prošao bezbedonosnu proveru, tako da ne bi trebalo da bude bilo šta u njemu. Naravno, je ovo što smo spominjali sada, bakterije jednostavno stiču rezistenciju i ta rezistencija može da bude jako opasna baš zbog toga što one posle kasnije više na tu neku vrstu antibiotika ne reaguju, pa vi onda menjate antibiotik, pa idete ovamo, pa idete tamo i tako dalje. Pokušavate da izlečite nekog pacijenta, bilo da je to čovek ili životinja, ali jednostavno nekada zbog preterane upotrebe antibiotika, nije to kod nas ovde nikakav specifikum, to se u celom svetu događa. Onda jednostavno imate tu, da kažem, pojačanu rezistenciju i ta pojačana rezistencija može da napravi jako veliki zdravstveni problem. I sad, Emilija, na šta treba da se obraća pažnja kada se ide u nabavku onda? Kada se ide u nabavku, najbolje bi bilo da se ide u odabrane markete koji su provereni. Takođe, trebamo voditi računa da li je meso prošlo određene provere. Trebamo sad sa neke ljudske strane napraviti poverenje između osobe koje nam prodaje, ukoliko smo u mogućnosti, između dakle prodavca i nas kao kupca, u slučaju da imamo mogućnost, najbolje bi bilo da možemo da uzgojimo sami ili da imamo nekoga ko bi to mogao da uradi za nas, ali i da nemamo nešto od toga, svakako ne treba paničiti, jer kako je doktor rekao, zaista to je i problem i nije problem kod nas, a i u svetu. Ali kako uspostaviti to poverenje? Uskoro ćemo imati i uključenje sa jedne od pijaca u Beogradu, ali kako ustanoviti, kako to poverenje izgraditi? Evo, recimo, jer ja mogu kod vas, evo, ja prodajem, vi dođete kod mene, prodajem vam godinama nešto i posle tri godine se desi. Ako se posle tri godine desi, to je zaista onako jedan zanemarljiv statistički podatak, ali recimo ja imam dvoje dece, sa decom odlazim u market, nekako čika mesar, onda oni pitaju ko je to parče mesa i nekako prosto s ljudske strane se stvori, čini mi se, ta neko poverenje i ja čvrsto verujem u to da ako neko kaže da je meso dobro, da je to zaista tako. Dobro, a doktore, jeste li imali nekad situacije da je sad kao korisnik, prosto kao konzument mesa, dođete u neku situaciju neprijatno? Znate šta, ja lično ne, iskreno rečeno, jer stvarno imam, ajte da kažem tako sad, ovo što smo spominjali, te neke odnose poverenja i tako dalje, tako ja imam poverenje u moje kolege veterinarske inspektore da se to redovno proverava i da se o tome vodi računa. Jer jednostavno, drugačije to ne može da funkcioniše. Vi morate da znate šta je i morate da znate kakvu vrstu hrane upotrebljavate i kakva vrsta hrane se nalazi u tim nekakvim marketima da bi vam jednostavno nacija bila zdrava. Prema tome, to mora da se proverava, proverava se stalno i sad, naravno, mi uvek možemo da kažemo da negde i nekako i na neki način može da dođe do greške, ali je ona, ja mislim, jako retka. Jeste hteli da dodate na ovo? Saglasna sam potpuno s tim, ali imamo, evo malo pre ste pomenuli, dakle, da može da se razvije rezistencija. I u najavi sam i sam pomenuo da postoji briga da u sledeće tri decenije mogu da se stvore nove superbakterije koje neće moći da unište ni neki najjači antibiotici. Da li je to realno? Da li je to izvesno da će do toga doći? Upravo zbog upotrebe ovih antibiotika. Ja mislim da je to izvesno i da je realno da će do toga doći i da do toga mora da dođe. Ali mislim pri tome da je hrana tome najmanji krivac. Najveći krivac, u stvari, nekontrolisana upotreba antibiotika kod ljudi. Jer vi jednostavno možete da odete kod lekara i sad kinuli ste tri puta, daj mu neki antibiotik da ona neka pije, razumete i tako dalje. E sad,
Tu postoji nešto što se kod svakog leka i kod svakog antibiotika zove farmakodinamika. To je nešto da biste vi održali dozu leka u organizmu, vi morate da ga uzimate na određeno vreme. Sad se sve više svodi na to da pokušavate da nađete antibiotike koji se neće uzimati recimo 3 puta dnevno, nego će se uzimati 2 puta dnevno ili 1 puta dnevno. Zbog čega se to radi? Pa to se radi zbog toga što ljudi obično zaborave. Ne znam, trebao sam da uzem u 3 sata popodne, a sad je 4, a ja sam zaboravio, ajde sad ću da uzem i to. Ali pri tome je doza leka u organizmu otišla na dole, ona je pala, i dala je priliku bakteriji da stvori rezistenciju. E, ta nekontrolisana i ne na vreme uzimanje antibiotika i uzimanje antibiotika random, bez analize, bez brisa i tako dalje, je po meni glavni činioc problema sa upotrebom antibiotika. Dobro, pre svega mislite kod ljudi, a kod životinja? Da, i ako pitate mene lično, ja bi oralne antibiotike ukinuo. Znači, ja bih jednostavno ukinuo, da više ne postoje. Ako morate da primate antibiotik, primit ćete ga injekcijono u, znači, kontrolisanim uslovima. Da li je to moguće uopšte tako živeti? O, da, zašto da nije? Živjeti. Zašto da nije? Zašto da nije? Pa, znate šta, niste vi... kažite mi, koliko ste puta uzimali antibiotik u, recimo, posljednjih godinu dana? Ja ni jednom, ako se ne varam. Eto, vidite. I šta je onda problem? Možda ćete dobiti ono što bi rekli naši ne do Boga, ali možda ćete dobiti neko oboljenje za 2 ili 3 recimo godine. Pa šta vam fali da onda 5 dana odete kod lekara da primite antibiotik? Pa ništa. Ma evo, pričamo o tim krivcima koji izazivaju rezistenciju i koliko je to za nas ljude, pa eto, malo da kažem, opasno. Ja bih dodala i na doktorovo izlaganje da vrlo često i mi kao ljudi uzimamo antibiotike i na svoju ruku. Znate, ne popijemo neku dozu od prošlog puta i ako se zakašljemo, kinemo, mi uzmemo, nema veze koja je bakterija u pitanju, mi uzmemo taj jedan koji imamo ili pitamo nekoga iz komšiluka, familije, rodbine, imali neki recept, znali nekoga u apoteci, i zaista sam saglasna s tim da postojanje tih superbakterija koje se najavljuju imaju zapravo veze sa ljudima i sa načinom na koji se antibiotik upotrebljava kao lek. Jasno. A što se tiče životinja, ukoliko se i mi ljudi malo, eto, kao što ste rekli, doktore, malo opametimo i smanjimo upotrebu antibiotika, nastavi se sa ovakvim načinom uzgoja stoke gde se koristi puno antibiotika, da li kod njih može da se razvije ta rezistencija na različite te bakterije, superbakterije i tako da? Naravno, kao i kod svakog organizma može da se razvije rezistencija, to nije ništa sporno. Sada se polako u stočarstvu sve više prelazi na taj neki otvoreni tip držanja stoke. Znači, više, u stvari, stoka je sve manje zatvorena po nekim objektima, a više u nekim otvorenim objektima, što faktički stvara jako dobre uslove za, da kažem, poboljšanje zdravstvenog statusa životinja. One su, kada se kreću, mnogo zdravije i kada nisu zbijene u nekim objektima, one su mnogo zdravije. Zbog samog kretanja, zbog vazduha... Zbog vazduha, zbog drugačijeg načina ishrana, zbog drugačijeg načina varenja, jer vam u stvari imunitet počinje iz creva. Znači, to vam je prva brana. I to je to što u stvari mi na neki način treba da stimulišemo. Sa druge strane, to nama omogućava i otvara nam jedan prozor što se tiče veterinarskog sveta da upotrebljavamo što manje lekova. Tako da mislim da će ovde taj problem što se tiče stočarstva bivati polako sve manji, obzirom na ovo što smo naveli kao primer, a da će biti sve veći baš zbog nekontrolisane upotrebe i upravo ovog što je gospođa Emilija kazala, kao ovih nutricionista, tog nekontrolisanog uzimanja antibiotika, sad ćemo mi to sve. Znači, kada ste dobili kutiju antibiotika, to je doza koju morate popiti do kraja. Znači, ne sme da vam ostane ni jedan. I ono sad kao uzimo sam antibiotik 2 dana, pa mi je sad dobro, pa ću da prekinem. Ne, morate da uzimate antibiotik do kraja, jer je to propisana doza.
I to jedino tako funkcioniše. Drugačije ne može. Hajde da idemo sada i do jednog poljoprivrednog gazdinstva. Tamo je naša Milica Ćirović. I Milice, dobro jutro. I kaže nam čime se na tom imanju hrane životinje. Da li se vodi računa o tome u domaćinstvu? Gde si? Miloše, lepo si rekao na početku, lepo imanje ovde u Sremskim Karlovcima, velika poljana, velika livada gde se nalaze ovce, a preko puta mene, sad vi ne vidite, nećete moći zbog sunca, ali preko puta mene pogled na cele Sremske Karlovce. A kako se hrane? Ja bih na ovako na prvi pogled rekla da su srećni i zadovoljni. Kako se hrane, to će nam ipak reći moj sagovnik Špiro Bojanić. Špiro, dobro jutro, hvala vam što govorite za jutro. Hvala vam što ste mi došli. Ja moje ovce hranim preko leta, samo na ispači se one uvijek. A zimi njima dajem majzdobi, dajem kukuruza i deteline. To je, mislim. Evo, možete i da nam pokažete kako hranite. Evo sad, dok nije krenulo uključenje, mi smo ih ovde doveli k nama. Ja njima dajem njima kukuruza preko zime, a leti ništa ne prihranjima, samo na ispači se one ovce uvijek. I na ispaši su dođu otprilike ovako, oko 7 sati ujutru i... One su idu, od 7 sati idu na ispašu i doteram im da budu 2 sata na ispaši, doteram i uladno, da predveće oko 6 sati i opet napolje idu na ispašu. Imam vodu koju napajam i izvorsku vodu, paša, mislim, prirodna, normalna, sve. I tako da ja ništa drugo ne dajem njima, nema koncentrata, nema ništa, samo prilaža hranu. Nađu na livadi, to je njivo. Zapominjali smo u studiju antibiotike i to ništa. Nema, što se tiče antibiotika, to ništa ne dolazi u obzir ni kod mene. I ovo sve što radim i baštu, to sve neprskana se ovdje, ništa ne dolazi kod mene. Antibiotici, što ja znam. A ja, recite mi, s obzirom da su sada baš visoke temperature prethodnih, pa sad već mjesec dana, da li se možda ishrana menja ili je isto sve ispaša koliko mogu? Ispaša je uvijek ista. Ispaša je svaki, mislim, svaki dan. Do mrtve jeseni one su ne ispaši. Kad pane sneg i zima dođe, onda su uštali budu i onda im prehranjivam detelinom i kukuruza i zdobi, to im dajem. Posebno kad su ona u bremenistosti sjagnjene, onda ja nju moram prehranjivati bolje da bi one svoje mladunce odranile u utrobi njihovoj. A kada su u pitanju druge životinje, vi imate, rekli ste mi, i svinje, imate i kokoške? Imam svinje, imam kokoške, ja to ovdje sve držim, pošto dole u Karlovcima nije dozvoljeno da se drže svinje ili šta je životinje. A meni je ovdje izuzetno dobro, ja sam ovdje na ovom pogledu izuzetno dobro. Baš vam je lepo. To je meni ovdje milina, baš ja to možem sve da držim šta god doći. A njihova ishrana ne razlikuje se? Njihova ishrana ne isto, sve je to prirodno, sve šta god i svinjama dajem, evo sad ćete vidjeti kakva ja bundeve imam onda, one jedu bundeve i kopriva im ranim svinje. Koprive i bundeve i kukuruza normalno. Špiro, hvala vam puno na izdanom vremenu. Zaista vidimo da je sve ovdje kod vas kako treba. Evo, čuli ste šta je rekao moj sagovornik. Imali ste malo priliku da vidite kako izgleda ovdje kod njega na imanju i kako se hrane. Pogled je odličan, stvarno. I sa ove strane. U suštini, hrane se sve prirodno, preko zime kopriva i detelina i samo ispaša. Toliko od mene. Hvala Milice, evo imam ja pitanje i molbu za tebe i kolegu, ako možeš da preneseš, da li možemo da vidimo i taj pogled da se švenkuje, odnosno pomeri kamera, mada si pomenula sunce, pitanje da li ćemo vidjeti, jel može uopšte zbog toga? Evo, mislim da će probati ako uspete da vidite, s obzirom da je sunce, ali ako ne, svakako vam ostaje pogled koji ste vidjeli malo pre celog ovog imanja i ovaca, tako da sigurno sam da niste uskraćeni za svakako pogled, ali evo, koliko može da se vidi, sad nisam sigurna od sunca i od kuće, ali... Ako ništa, verujte mi na reč, da može da se vidi proplanci Sremskih Karlovaca i dole malo niže cijeli Sremski Karlovci. Hvala Milice, hvala i kolegi. Mnogo odličan pogled, lepo se vidjelo. Hvala na trudu. Eto, znamo mi koliko je potrebno da se to lepo vidi kada je toliko jaka svetlost. Hvala ti mnogo. Evo i čuli smo i vidjeli kako u ovom domaćinstvu i doktore, malo pre ste pomenuli otvoreni tip držanja stoke, je li to upravo ovo da, bilo sad? Da, to je upravo ovo. To je upravo ovo.
Da. Jasno. I pominje ovaj gospodin dakle, da su leti na ispaši, da ih zimi hrani kukuruzom i detelinom. Uglavnom, je li to dobar način apsolut, na koji se... Apsolutno. To je najbolji način. Dobar i po samim životinjama se tu vidi da su u jako dobroj kondiciji, u jako dobrom stanju. I upravo je to ono o čemu smo pričali, da u stvari na tom načinu ishrane, pošto imunitet počinje iz creva, da na tom načinu ishrani, na ispravnoj ishrani, kako kod životinja, tako i kod ljudi, vi dobijate jedan organizam koji je imunološki spreman da odgovori na neke izazove koji se mogu pred njega staviti. Sa druge strane, samim tim mnogo manje upotrebljavate bilo kakve hemije, pa i antibiotika ili bilo čega drugoga, tako da su te životinje sigurno mnogo zdravije nego one koje su zatvorene u objektima. Jasno, evo i doktor je pomenuo baš to, da li može da se napravi paralela, sigurno da može. Kako se mi hranimo, naše zdravlje će tako biti, da li može isto da se kaže i za životinje, što i doktor pominju sad? Naravno, apsolutno je isto što se tiče izbalansirane ishrane. U principu, mi smo ljudi svašto jedi, tako da kako koristimo meso, tako koristimo i biljnu ishranu. Također se i ona tretira na neke načine, ali to ćemo nekom drugom prilikom. Svakako, ako ste u mogućnosti da nađete nekog ovako uzgajivača kome ćete dati neku novčanu naknadu da on to uradi za vas, to bi bilo idealno. Recimo, ja to radim. Imam također i svekra i svekravu koji se bave i stočarstvom i poljoprivredom, tako da imam tu sreću da imam meso koje je iz domaćeg uzgoja, također i povrće, ali i kada zafali, kada nema, mislim da zaista nema sad potrebe praviti neku uzbunu, da tako kažem narodski, oko mesa i oko antibiotika, zato što zaista smatram da je u našoj državi uvoz svega toga dobro kontrolisan, iako je uvoz, a i ako je domaća proizvodnja također. Da li se primećuje uvek to u razgovoru, svi kad negde smo na nekom ručku, u zavisnosti od regije naše zemlje, kada jedemo i kažemo, e, vidiš, to je ukusnije meso, recimo, iz zapadne Srbije, malo pre smo pomenjali Zlatibor, još to je ukusnije tu oko Tare meso neko, jeli smo, recimo, teletinu, pa smo jeli, ne znam, prasetinu u drugom delu zemlje, ja vidi ukusnije nego možda u Beogradu, što je, jel to zavisi isto i od načina uzgoja životinja? Zavisi od načina uzgoja, zavisi od sorte. Ima puno faktora od kojih to može da zavisi. Zaista svaki kraj je specifičan po nečemu i odatle bismo trebali i da nabavljamo namirnice koje konzumiramo u svakodnevnoj upotrebi. Također bih naglasila, što do sada nismo rekli, ja se zalažem za to da se hrana priprema kod kuće, da se namirnice biraju, da se hrana nosi na posao, da se nosi u školu, jer je to, čini mi se, povedeno ovim novim trendovima, postalo statusni simbol niže klase i sve nas to kroz neko vreme vodi u jedan veliki zdravstveni problem generalno. Sada dodamo i do pijace jedne u Beogradu i do naše kolege Predraga Žamboka. I eto, čuli smo negativne strane antibiotika u ishrani, videli smo i priču sa farme, a kako se tradicionalno uzgaja stoka, a kakva je situacija na pijaci, da li se vodi računa, šta ljudi kupuju, da li proveravaju, da li ima antibiotika u hrani, šta kažu prodavci, Predraže? Miloše, dobro jutro. Ja se nalazim na Kalenić pijaci i kao što si rekao, ja ovog jutra proveravam da li ima aditiva, odnosno antibiotika u hrani koja se prodaje na pijaci. Moram da ti kažem da, kao što vidite, ja se nalazim na tezgi gde se prodaju jaja i ovde se apsolutno, pored iako se prodaju jaja na pijaci, nalaze apsolutno sve deklaracije koje su potrebne za taj proizvod. Dakle, na deklaraciji piše koje je gazdinstvo u pitanju i šta je sadržaj, odnosno kako su jaja gajena, tako da u ovim jajima koje se prodaju na pijaci Kalenić ne bi trebalo da bude aditiva i odnosno drugih sadržaja, a kao što vidite, cene idu od 10 do 20 dinara i kao što su mi rekli na ovoj tezgi, nisu hteli da pričaju generalno za program, ali su rekli da se apsolutno jaja i dalje koliko toliko gaje organski, odnosno da se ne dodaju ti neki proteini i aditivi o kojima ste pričali, tako da bi još uvek proizvodi na pijaci u Beogradu i okolini trebali da budu bezbedni. Studio.
ti hvala, hvala Predraže. Eto, kao što si rekao, nisu hteli da, neko nije hteo sa tobom da o tome govori, ali bitno je ovo što si nam rekao i doktore, da li je bitna ova deklaracija koju je Predrag pomenuo kada nešto kupujemo na pijaci? Bitno. To je najbitnije. Jedino bitno, da. Znači svaki put kada kupujete meso, kada kupujete jaja, kada kupujete sir, kada kupujete bilo kakav proizvod životinskog porekla, morate jednostavno da imate deklaraciju o tome da se zna poreklo, da se zna kako i na koji način je to spremljeno, odakle je i tako dalje. To su sve važni podaci da ako se išta dogodi, da može da se isprati trag i da se vidi odakle je ta hrana stigla. A gde stoji? Evo mi recimo uđemo u mesaru i tu u onom frižideru različite vrste mesa. Da, ali to ne možete sad, ne može mesar da vam pokazuje deklaraciju za svaki kilogram mesa. Znači to meso je moralo da prođe kompletnu proveru, tako da to što vi kupujete u zvaničnoj mesari je nešto što je moralo da prođe proveru. Ono što ćete da kupite iz nekog automobila ispred pijace ili ne znam neke mesne ove prerađevine koje se prodaju u okolini ili na nekim okolnim tezgama ili na zemlji i tako dalje, to je već pitanje šta je i pitanje da li je prošlo nekakvu proveru ili nije prošlo proveru, odakle je i tako dalje. To ne bi trebalo čim je u frižideru, čim je negde na otvoreno. To bih ja preporučio da se ne radi, iskreno rečeno. A što se tiče evo, jaja, primjer jaja, da li tu možemo da tražimo neki sertifikat, bilo šta? Ja, pa evo, imali ste ovde prilike da vidite da u stvari prodavac koji zvanično to radi, koji zvanično to prodaje, ima sve kompletne sertifikate. I to je to. I onda, znate, to da kažem, smanjuje sumnju ili otklanja sumnju, ali tu ne bi trebalo da bude bilo kakav problem. Jasno. I Emilija, sada dolazimo do onog momenta kad smo mi sve dobro odabrali, imamo dobra parče mesa, dobra jaja, bilo šta, voće, povrće. Koji je najbolji način da mi to spremimo i posle konzumiramo? Samo bih se nadovezala prema što odgovorim na to da i ukoliko ne vidite deklaraciju u većim marketima, možete tražiti od mesara, otvorit će vam knjižicu gde su popakovane deklaracije, tako da će vam, ukoliko postoji, a kod mene se nije dogodilo da nije postojala, pokazati deklaraciju i vidjet ćete tačan sastav. Na primjer, ja sam tražila za mleveno meso, zato što me interesuje da li je čisto meso ili ne dodataka soje. Tako da, da znate da, eto i gledalci da znaju da ukoliko ne vidite okom deklaraciju, možete tražiti i dobit ćete na uvid. To je što se tiče nadovezivanja na doktora. A što se tiče same pripreme hrane, to sam već rekla, dakle, ja se zalažem za to da se hrana priprema kod kuće, da se ne živi da bi se jelo, nego da se jede da bi se živelo, i mislim da je to onako jedna rečenica kojom bismo trebali da prosto zatvorimo ovo. Hvala vam. Eto, time ćemo i zaokružiti ovu priču. Hvala mnogo na današnjem gostovanju i što ste govorili za Jutro na Prvi. Hvala vama. Hvala vama.